Gospodine Lazareviću, ne znam da li da čestitam, da li da žalimo, sve ukupno po mom mišljenju Radnički je ostavio kao tim ozbiljni utisak. U drugom poluvremenu ste odigrali više fudbala, da tako kažem, igrali onu vašu igru sa dosta kombinacija, ali bez završnice, a primili gol kakve Radnički obično prima u poslednje vreme. Da, upravo ste, prvo poluvreme smo dobro krenuli, dobro otvorili utakmicu, postigli pogodak i umjesto da tako nastavimo, nesvesno smo se povukli, dozvolili protivniku da nam dođe mnogo blizu gola, da nepotrebno se uvučemo naše sesterac i da im dozvolimo da dolaze neke situacije da nam se ugrze. Na poluvremenu smo se dogovorili da stvarno počnemo da radimo ono što treniramo, da nema razloga uopšte za bilo kakav strah, da trebamo da prihvatimo igru na sebe, da budemo hrabri i da jedino tako možemo da dođemo do pozitivnog rezultata. Drugo vreme u pravosti bili smo sigurno bolji, štete što nismo 200% šanse Nikolića i Nemanje Mančića materializovali. A što kažete, opet primamo ovako jako najemno iz prekida, samo stativu, malo te ne, sami sebi smo gledali, ali šta da radimo, utakmica je bila zaista mnogo zahtevna, teška, onako veliki pritisak, i kod njih i kod nas, tenzija, mnogo kartona, onako jedan pravi derbi, ali mislim da smo danas bili za nijansu bolji. Dobro, pretpostavljalo se da će biti pritiska, međutim, prvo poluvreme je bilo karakteristično i sa klupe i neki fudbaleri na terenu, tako da je Vukadinović u prvom poluvremenu imao igru u svojim rukama. Prvi desetak minuta u seriji, nekoliko prekršaja za njih. Ne znam, ne mogu sad zakunem koliko je ono bio prekršaj kod slobodnog udarca za gol, ali sve ukupno posle tih 10 minuta on je vratio igru u svoje ruke, Radnički igrao bolje, Petrov imao nekoliko prodora po levoj strani. Ajde sad, da li da žalimo ili da budemo zadovoljni? Vraćam se na početak. No dobro, znate kako, sudija je zauzeo neki kriterijum, ja sam mu samo zamerio, rekao sam na kraju, mislim da nije bio onako izjednačen što se tiče dosuđivanja prekršaja, jer sve neki prekršaj u našu korist ili prekršaj istog intenziteta su za protivnika svirani, za nas nisu. I bilo je dosta nekih prekršaja koji su svirani baš u blizini ili u delu terena, zadnjoj trećini terena, gde oni mogu da budu opasni. Pogotovo što kažete prekršaj kod njihovog postavljanja tog gola, ponašamo na opštem mišljenju, vidjet ćemo i na snimku, nije ni postojao. Ali dobro, kažem, normalno je i da sudija pogreši, nije to ništa strano, to je opet neki naš subjektivni utisak. Možda mi grešimo, ali kažem, na nama je bilo sve danas da probamo da budemo samo za nijansu možda hrabriji, pogotovo u tom prvom poluvremenu, da neke stvari koje još treba da dovedemo na nekog automatizma, odradimo i da materializujemo to što stvorimo. Ali sve jedno, čestitam momcima, ovaj bod je nama u nekom konačnom zbiru verovatno i dobar, naravno pod uslovom da ove stiknice do kraja pobedimo, ali ćemo se truditi da to tako i bude. Imamo sad veliki problem žutih kartona, s obzirom da smo dobili dosta kartona i to su te neki parni, čak i dvojki će dobiti crveni karton, tako da s te strane smo hendikepirani, ali trudit ćemo se da i ovi momci koji su na raspolaganju odigraju maksimalno i da donesemo te sve bodove ostale u Pirotu. S obzirom na neku predigru, da tako kažem, neke pritiske, izjave, događaje i tako dalje, kojih je bilo pre ove utakmice, koji se mogu razumeti ili ne, ovaj osvojeni bod je neka poruka Srbiji u onom smislu, fudbalskoj Srbiji, u onom smislu da Dubočica ipak nije favorit, da Dubočica nije bolja od Radničkog i da je ono što ste vi najavili, idemo da igramo i da dobijemo meč, zaista moglo se dogoditi na kraju.
dobro, objektivno smo, su se sad strade najbolje ekipe u ligi, znači uz budućnost Popovac, to su tri ekipe koje su sigurno najviše pokazali u sadašnjem delu prvenstva. Pravi derbi je bio, kažem, sa mnogo publike, veliko interesovanje. Ja kažem, jedino što sam zamerio ekipi na poluvremenu, da smo zaista izgledali mnogo bojažljivo posle našeg datog gola. Bespotrebno smo izbjegavali da igramo, izbjegavali da radimo neke stvari koje treniramo i s te strane smo napravili neki pritisak na poluvremenu da se vratimo nečemu što je izvorno i što je naše i da onda sigurno nećemo imati problema. Nažalost, primili smo taj gol koji smo primili, nismo dali što smo trebali, ali idemo dalje. Sve čestitke momcima na borbi, na prikazanoj igri. Kažem, uvijek može bolje, ali mislim da treba da budemo zadovoljni. Želim vam srećan put, delujete mi umorno, da li zadovoljno ili ne, utakmica bila psihološki veoma teška, srećan put, od ponedeljka se vraćamo ponovo, pripremamo za sledeće utakmice, Radnički nije poražen danas u derbiju i to je možda i najvažnija vest. Hvala, veliki pozdrav vašim čitacima. Sve najbolje.